Džek i čarobni pasulj. Nekada davno u malome selu živeli su Džek i njegova mama. Bili su siromašni. Sve što su imali bila je jedna krava koja im je davala mleko. Dobra naša kravica, zahvaljujući njoj uvek imamo mleko. Šta bismo mi bez tebe, Belka? Plašim se da zato što je slabo hranimo, ostanemo i bez toga. Mama je bila u pravu. Belka je davala sve manje mleka. Dešavalo se da na spavanje odu praznog stomaka. Slušaj me pažljivo, Džek. Nemamo para da kupimo hranu, a i krava je gladna. Mislim da bismo trebali da je prodamo. Dobro, mama. Poći ću na pijacu i prodati kravu. Tako je Džek pošao da proda Belku, ali na putu prema pijaci sreo je starijeg čoveka. Dobro jutro, dečače. Dobro jutro. Gde vodiš kravu ovako rano? Pošao sam da je prodam. Pa ne moraš da ideš toliko daleko da je prodaš. Sreća ti se osmehnula danas. Evo, ja ću kupiti tvoju kravu. A šta ćeš mi dati u zamenu za nju? Imam specijalnu ponudu za dobrog dečaka kao što si ti. Stvarno? Pažljivo te slušam. Daću ti 5 zrna mog čarobnog pasulja. Pogledaj. Wow, ovaj pasulj ne izgleda kao običan pasulj. Vidi kolika su zrna. Ali meni nije potreban pasulj. Šta bih mogao da uradim sa njim? Ali to nije običan pasulj, dečače. To je čarobni pasulj. Da, čarobni pasulj. Čaroban? Čaroban! To zvuči sjajno. A kako je on to čaroban? Ako ovaj pasulj posadiš večeras, on će sutra porasti visoko do neba. Da, do neba. Čovek je ubedio Džeka u svoje reči i on je prihvatio ponudu. Bio je veoma uzbuđen i požurio je kući da kaže mami kako je obavio odličnu trgovinu. Mama, pogledaj šta sam dobio za kravu. Čarobni pasulj. Ej, čarobni pasulj. Zar to nije sjajno? Vidi kako sam dobar trgovac. Šta? Da li ja to čujem da si prodao kravu za par zrna pasulja? Pa da, mama, to sam ti upravo rekao. Prodao si kravu za par zrna pasulja? O, kako si ispao naivan, Džek. Daj taj pasulj. Mama je bila veoma ljuta. Uzela je pasulj i bacila ga kroz prozor. Kako si ispao tupav i glupav, Džek. Jao, Džek, šta sada da radim? Tako tupav i glupav. Džek je bio vrlo tužan. Osamio se i počeo da razmišlja o tome šta je uradio. Kako sam mogao da budem toliko tupav? Prodao sam kravu za par zrna pasulja. Tako uplakan je i zaspao praznog stomaka. Sljedećeg jutra se probudio i pogledao kroz prozor. Šta? Pasulj? Pasulj! Stvarno je čaroban! Ide sve do neba! Rešio je da se popne u stabljiku sve do neba.
peo se, peo i peo i na kraju došao do samih oblaka. Tamo je ugledao veliki dvorac. Wow, kakav dvorac! Nikada nisam video ništa slično. Ušao je unutra i video ogromnog strašnog džina kako spava. Bio je veoma gladan. Ko je ovo? Džin! Teško meni. A tako sam gladan. Umorilo me je ovo penjanje. Morat ću nekako na prstima polako da prođem pored džina i uzmem nešto za jelo. Vidi svo to voće i svu tu hranu. Samo da dohvatim i bit ću sit. Kakva je to buka? Jao, džin se probudio. Brzo, moram da se sklonim. Fi, faj, fo. Ko je to? Ko je to? Osjeća se miris ljudskog mesa. Samo tada obuzme me neka čudna jeza. Ljudsko meso volim ja. Poješću ga. Gde je? Zašto ga nema? Morat ću ipak da pojedem sve što imam. Mnogo sam gladan. Mnogo. Sada da izbrojim svoje zlatnike. Svi su tu. Već sam se umorio od ovoliko hrane i brojanja. Morat ću da odspavam još malo. Sada polako, odlična prilika da uzmem vreću sa zlatnicima. Mama se više neće ljutiti na mene i bit će srećna. I tako je Jack uzeo kesu sa novcem i spustio se niz stabljiku, nazad kući. Dao je mami vreću sa blagom. Vidi, mama, vidi šta sam doneo. Vreća sa blagom? Gde si je našao? Ispričat ću ti sve kako je bilo. Srećni li smo sada? Moći ćemo da kupimo hranu i živimo bolje. Nećemo više biti gladni. Nekoliko dana kasnije, Jack se ponovo popeo u stabljiku i došao do dvorca i ponovo je zatekao džina kako spava. Ali samo što je ušao i uspeo da se sakrije, džin se probudio. Fi, faj, fo. Ko je to? Ko je to? Osjeća se miris ljudskog mesa. Samo tada obuzme me neka čudna jeza. Ljudsko meso volim ja. Poješću ga. Naći ću ga ovog puta. Naći ću ga. Opet nema nikoga. Da proverim kako je moja magična kokoška. Snesi mi zlatno jaje. Odmah. Tako je, dobra moja kokoško.
samo ti radi kao i uvek. O, već sam se umorio. Idem da spavam. Ovo je moj trenutak da uzmem kokošku. Džin spava. Beži, Jack, beži! Jack se sa kokoškom spustio niz stabljiku pasulja i stigao kući. Mama, vidi šta sam sada doneo. Koku koje leže zlatna jaja. Vidi sada. Kokoško, snesi zlatno jaje. Odmah. Kokoška koja leže zlatna jaja, blago nama, sreća nam se ipak osmehnula. Jack nije imao mira i sutradan se po 3. put popeo do Džina. Ovog puta zatekao je Džina koji uživa u muzici zlatne harfe. Odmah se sakrio. Fi, faj, fo. Ko je to? Ko je to? Čim osetim miris ljudskog mesa, obuzme me neka čudna jeza. Ljudsko meso volim ja, poješću ga. Naći ću ga ovog puta, siguran sam. Gde je? Baš me je umorila ova potraga. Moram malo da prilegnem. Da prilegnem. Tako. Sad mogu da uzmem harfu. Moja je! Upomoć, gospodaru! Dečak me krade! Gospodaru, upomoć! Što? Ljut sam. Mnogo sam ljut. Znači ti si mi ukrao blago i kokošku. Kaznit ću te zbog toga. A kasnije svakako i pojesti. Jack je bio previše brz za Džina. Začas se spustio niz stabljiku pasulja, a Džin se spuštao polako. Jack je uzeo sekiru i presekao stabljiku. Ovako ću ja to da rešim. Sec! I zbogom, Džine! O ne! Stabljika puca! O, Jack, moj dobri Jack, za sve sam ja kriva. Da bi me dobrovoljio, ti si uradio strašne stvari, krao i donosio kući. Trebalo je da te zaustavim, a ne da dopustim da se tako ponašaš. Postao si pohlepan i mogao si čak i da nastradaš. Žao mi je, Jack, žao mi je. Trebalo je da te naučim da nije lepo krasti. Mama, sve sam shvatio, sve, i naučio. Radit ću vredno i zaraditi za sve što nam treba. Jack i njegova mama sada su živeli lepo i imali sve što požele. Jack je vredno radio i održavao imanje. Doviđenja, deca. Vratit ću se ja sa novom pričom.